Ja u stvari nisam želela da pravim retrospektivu. Meni retrospektiva izgleda strašno tužna stvar. Retrospektiva napraviš, onda se očekuje od umetnika da umre odmah. Ja mislim da će umreti radeći. Čišćenje za mene bilo metafora, čišćenje prošlosti, čišćenje svoje svesti, čišćenje spiritualno, fizičko, mentalno, ali čistačica je druga nego čistač, jer nekako je još onaj radikalnije. Kako sam došla, jela sam svu našu domaću hranu I stvarno me stomak boli, zato što je teška. Danas sam zvezda, sutra sam šta je, crna rupa. To kaže Woody Allen. E pa da je meni uspeh došao kad sam imala 25 godina, 30, 40, you know, verovatno bi još bila mrtva, jer bi toliko bila oduševljena I toliko bi mislila da sam genijalna. Ali uspeh je došao tako sporo meni I došao je tek 50. Godinama. I tako sam se navikla da u stvari uspeh dolazi I prolazi I nikad me nije promenio. Rad je najvažnija stvar, ne ti. Ti treba sve da daš svom radu. Vrlo je važno u performansu ne glumiti. Kako da bude sa telom I sa dušom u isto vreme, u istom prostoru sa publikom I kako možda se napravi energetski dijalog. To je vrlo komplikovano I to hoću da mojim 50 godina iskustva imam da im pokažem kako možda to da rade. I odmah su bili oni Twitter preko social medija da je Lady Gaga u muzeju. I svi mladi od 16 godina do 30 su počeli da trče u muzej. I onda je ona otišla, a oni su ostali da vide izložbu. I oni su postali moja publika. I recimo, kad moja generacija dođe na izložbu, to znači da nešto nije u redu, da vidi da li sam još živa, kako izgledam, da li su radovi loše. Znaš, nije ušte lako, ima tu mnogo ljubomore. Ali mladi ljudi koji me stvarno prate, to su ti koji su kupili 6.500 karata. E, to je meni užasno važno. Ajde, dođete čisti.